izdanje je Ročko Show, ja sam Ročko, logično. Moj današnji gost je gospodin Slavoljub Jeremić Pero, ili je Pera? Pera. Pera! Pera Deklić! Ovo je emisija namijenjena za dijasporu, sadašnju i buduću. Moram to ponekad ponoviti ili zaboravim ljudi. Znaš ti šta je buduća dijaspora? A pretpostavljam da je u pitanju ona koja ima nameru tek da bude. A takih ima koliko hoćeš. A pretpostavljam. E zato mi prikazujemo uspješne naše gastarbajtere koji su postigli nešto ovdje i i zato sad sjede ovdje. Ok. Zdravo Ročko. Zdravo Pero. Mogu li ja reći Pero? Nekako Pera nekako mi ne leži. Možeš kako god hoćeš. Mi Bosanci zovemo Pera, a Pero. Peru. Može i Pero, može i Pera. Isto zvuči. Isto je. Pero, sad ćemo početi iz početka. Nećemo preskakat, nego prvo, kad si ti došao u Austriju i što si došao u Austriju? Da čuju ljudi. Kad sam došao u Austriju? Koje godine? 1992. godine u januaru mjesecu, 30. januara. To znači to ona ratna godina? To je bila ratna godina. Kad su mnogi došli ovamo, pa onda i ti sa njim. Između ostalih, da. A jel ti dolaziš iz Bosne, Srbije ili iz Hrvatske, Makedonije, odakle? Dolazim iz Srbije, sadašnje Srbije. Koji grad? Onda kad sam ja dolazio, bila je to još uvijek Jugoslavija. Jugoslavija? A koji grad u Srbiji? A u blizini Kruševca, između Paraćina i Kruševca ima jedno malo mesto koje se zove Bošnjane. Boštine? Bošnjane. Bošnjane? Bosanci? Ne, greška. Bošnjane? Bošnjane, ima nekoliko legendi, to selo je dobilo ime, navodno, po Bošku Jugoviću, koji je, kao što već istorija zna, a i mi prepričavamo, poginuo na Kosovu polju. Druga alternativa je da je stvarno nastalo to ime od Bosanaca koji su se navodno naselili u tim krajima. Ima i treća, ali ne mogu da se sjetim. Pa znači možda si ti Bosanac, samo zaboravio si. Može da se desi, svašta je moguće. Doduše, još nisam DNK određivo, tako da stvarno ne znam. Znam otprilike 200 godina unazad. Ovo je 200 godina? Da. Svaka čast. E, znači, 92. je došao u Austriju, u Salzburg, tako? U Salzburg, da. Je znao njemački? Uvijek to pitam, gospod. Boš saču. Ma kako? Kako sjedan onda hodu ovdje? Nisam znao ni jednu reč, jednu jedinu. Ko gluho nije, ni znaš čitat, ni pisat, ni pričat. Ma ne, ja sam jednostavno bio izgubljen u vremenu i prostoru. Prosto nisam znao šta me je pogodilo sve to. Prvo, ono što moraš da znaš, mislim da ne moraš da znaš, ali bi trebalo da znaš, kad već pitaš, je da uopšte mi nije bila želja da dođem ovdje. Ja sam imao, ali zaista, ja sam imao jedan veoma lep život. Ja bih klinac od 20 godina, tek stasao, završio sam svoju školu i sve što sam hteo je da se bavim svojim hobijem i da radim taj posao koji sam od uvek voleo. Međutim, eto, desilo se, ajde da ne pričamo o ratu. Koji je to posao bio tada? Kao nastavnik razredne nastave ili učitelj, kako se to kaže. Učitelj? Ovo odlično zanimanje. Pa veoma lepo zanimanje. Raditi sa decom je nešto, ja mislim, najlepše što može da se desi jednom čovjeku. Međutim, dođe čikarat i op, istina. Dođe čikaraca i jednostavno poremeti svima nama te planove. Ali moram iskreno da kažem, čak i u to nedoba, ja sam ostao pri tom, naći posao. Stvarno sam želeo da radim u školi, bio sam onako pun nekog entuzijazma i prijavim se na biro za zapošljavanje. Misliš u Srbiji, jel? Da, u Srbiji, da, u mojoj opštini. Dobar dan, želim da radim kao učitelj. Kaže, u redu, dođi za 3 mjeseca. Zašto za 3 mjeseca? Ali jesi već završio školu? Završio školu, ja hteo da radim. Samo još posao i... I kaže, dođi, potpiši se. Kaže, potpišeš se ponovo da si 3 mjeseca čekao, pa se onda potpisuješ i tako redom. Kaže, ma kad ću da radim? Kaže, pa čekaj malo, pa ima ovdje već 35 učitelja koji čekaju pre tebe. Pa nema posla.
posla nema. A bajko moja. A kažem, a da odem eventualno do Kruševca, to je blizu. Veći grad, ali je blizu, da se prijavim tamo. Kaže, možeš, možeš, ali tamo ima 256 učitelja. Sećam se kao da je juče bio. Uživate! Da, tako da... to džaba je bio... škola, džaba sve kad posla nema. Pa prvi taj životni šamar koji sam dobio u životu je bio taj, ja? Kažem, šta ću sad, ja? I onda se desilo to nedoba gdje više nismo znali ni šta ćemo, ni kako ćemo. I što bi rekao Bata Stojković u sabirnom centru, on je vodio svoj rat, a ja sam vodio svoj mir i tako sam ja odlučio da dođem u Austriju. Najpametnije! I onda dođeš u Salzburg i prijaviš to tu kako izbjeglica ili šta? Ne, nisam se prijavio kao izbjeglica, srećom imao sam ja familiju koja je ovdje živjela. Slušajte. Familiju? U to vreme sam se verio sa jednom predivnom curom koja mi je danas supruga. I njeni roditelji su u to vrijeme radili tu. Tada mi to nije padalo, nisam razmišljao nešto o tome. Pa onda nije bilo preteško. Pa nije bilo preteško, ali znate kad je ono prekini konac ili ono dotera cara do duvara, onda se hvata čovjek za svaku slamku. Ja sam iskoristio tu mogućnost da dođem kod roditelja moje buduće supruge i tako sam ostao i naravno pokušavao da pronađem neki posao, da pronađem neki smisao života ovdje u Austriji. Je li bilo teško u početku naći posao, a ne znaš jezik? Jesi prvo učio jezik pa tražio posao? Bilo je prosto nemoguće. Ima jedna pravna začkoljica koja je veoma interesantna. Oni koji su došli prije 1991. godine, oni su imali tako neku zakonsku mogućnost i da kažem uslovno rečeno sreću da su se zaposlili. Oni koji su došli 1992. godine, nažalost, uleteli su u neko pooštravanje zakona i na tržištu rada koje je govorilo da bez 8 godina čekanja na tu dozvolu 8 godina? Neće kraće ići. Pa vi Australac nismo bil normalan tada. 8 godina, pa šta ćeš ti jesti i rad 8 godina? Eto, to sam se i ja pitao. Tako da, onako, svršeni učitelj sa diplomom pod rukom, odem u tržište rada, dobar dan, dobar dan, šta ste vi pozorili, kaže, ja sam učitelj, ja kaže, to možeš da okačeš mačku u rep. Pa da, u Srbiji, a ovdje nema toga. Dobro, kaže, mogu ja da radim nešto, kaže, čak i da nađeš posao, nećemo moći da te zaposlimo jer nemamo prava na to. I tako sam ja, iz škole, bukvalno, bačen na pokozvan... Na Bauštelo, ja? Bauštelo, to ti je gradilište. Pa da, naći bilo šta, bilo nekako. I ima tu jedna veoma interesantna stvar, moj prvi posao. Prvi posao. Moj prvi posao je bio da mi je jedan prijatelj rekao, idemo da režemo bočke. Pošto sam ja u januaru došao, već onako, da. Je to bilo na crno ili je bilo za... Sve je bilo na crno. Kako se režu voćke, pitam ja. Kaže, znaš ti da režu voćke? Nemam pojma. Ali naučit ću. Nema veze, pođi ti sa mnom, ja ću da ti pokažem. I tako ja popnem se na jabuku, pa režem, režem, pa onda na krušku, pa režem. Popnem se na sljedeće drvo, samo onako, jao, sad ću da zaradim neki novac, pa ću da kupim da jedem. Jesi pao s kruške? Ne, nisam pao s kruške, ali dobra paralela. Pa da? Ne, počeo sam da režem jedno drvo, onako pun entuzijazma i onda dođe taj prijatelj, kaže, šta radiš to? Kažem, režem. To je trešnja, to se ne reže, silazi dole, vidjet će nas gazda, ja? Tako da ja kao brzo kao siško, niko ništa nije primetio. Prosto u Austriji kad dođe čovjek ili bilo gdje u inostranstvu, veoma je glupo da kaže, reći ja ne znam. Sve znam. I sve može ćeš, da bome. Ono što ne nauči, što ne znam, u međuvremenu naučim i onda ga uradim. Tako sam radio i po baštama. Koliko je to godina trajalo tako? Moju prvu radnu dozvolu sam dobio 1998. godine u decembru mjesecu. Tek sad? Da. O Bog te mazo, jeste to bila teška vremena. Pa sad je lakše do papira nego prije. Sad ima narod vas od karta, začas dobiješ papir. Ti ga kažeš. Tako je bilo. Zaista,
I to sam dobio posto koji jedan Austrijanac nije želeo da prihvati. Pa šta je to? Čistio WC? Ne, radio sam na planini u nekom restoranu i iskupljao sam suđe i prao sam to suđe. Oj, oj. Međutim, dragi gledaoci, nije to njemu bilo naravno dovoljno. Čovjek je učitelj. On je odlučio ići u školu i ovdje, kad je naučio jezik. Ja sam pogodio. Rođko, apsolutno si pogodio. Ja sam uvijek znao da mogu više da ponudim i ovom društvu i samom sebi nego što mi je u to vrijeme ponuđeno, a malte ne nije mi ponuđeno ništa. Tako da sam tražio mogućnost na koji način da odskočim, na koji način da počnem da živim, recimo, uslovno rečeno, jednim normalnim životom. A samo nešto, kako si učio jezik tada? Jesi još neki kurs ili si sam učio? Ne, na kursevima nikad nisam bio u školu, nikad nisam bio zaista, ali sam imao mogućnost da pričam sa puno ljudi. Upoznao sam veoma puno ljudi i onih pravih prijatelja koji su mi zaista pomogli ili želeli da pomognu, stalno sam molio, ti reci mi kad nešto kažem pogrešno, ispravi me. E, to je dobra fora. I onda sam se trudio da svaku riječ, kad god me neko ispravi, naravno to mi je bilo baš toliko često, ali mi je to pomoglo da stvorim jedan određeni vokabular, jednu količinu riječi za jednu normalnu komunikaciju. Ja? I onda, kad je pala odluka da ideš u školu ovdje, kako ste primili uopšte? Odluka je pala zajednički u razgovoru sa mojom suprugom. Ovako, sedeli smo u skafu jednog dana i razgovarali smo šta ćemo i kako ćemo. Već smo imali ćerka, nam je došla na svet i već smo morali da razmišljamo, ok, sad treba već nešto malo, treba da stvorimo nešto svoje. Da, naravno. Kako bi bilo kad bi mi nastavili školu? Pa mi imamo već nešto. I onda smo počeli da razmišljamo, aha, da li će to da bude takozvano Hochschule ili će to da bude univerzitet ili ćemo da idemo na kurseve ili tako dalje. Gde god da smo pitali... A je li ona isto išla u školu poslije? I ona je išla, ona je zajedno sa mnom išla u školu, ajde da kažem, na studije. I mi smo izabrali da idemo na univerzitet. Zašto? Iz prostog razloga što nam je univerzitet nudio mogućnost da upišemo određene ispite onda kad smo imali za to vremena. Nismo morali da budemo po ceo dan na univerzitetu, tako da sam ja radio svoj posao dalje. U to vrijeme sam bio domar, hausmeister, kako se kaže, da. Tako? A kako ste primili uopšte na univerzitet? Jel treba neki prijemni, jel se može gurn koja lova ispod stola? Znate kako sam bio primljen? Otišao sam... Ja sam u jednini, nisam u množini. Ne, pričam svima vama koji bi eventualno slušali ovaj razgovor, ali... Slušajte, naravno, dobro, i učite. Da se obraćam tebi. Bolje meni. Imam osjećaj da me persiraš, a ja tebi ne persiram. Ne, tamo. Pa mi smo nezgodno. Prijatelji, pobogu. Ja. Pa naravno. Znači, pala odluka, a prijemni? Bio je prijemni, naravno. Ja sam prvo otišao u univerzitet i pitao sam predsjednika kurikuluma, tadašnjeg, onako narodski, s onim rečima koje sam znao, dobar dan, želim da studiram, da li ja mogu da studiram, imali mi uslova, da li je moj nemački dovoljan da ja pratim uopšte ovu nastavu i ova predavanja. On je šta je rekao? Rekao je, ja mislim da možeš i siguran sam da ćeš da uspeš. Ali za tvoje dobro, da bi bio 100% siguran, odi na germanistiku i tamo upiši nemački kao strani jezik. I to je bio, ja sam ga naravno poslušao, odmah sam otišao. A to ono godinu dana učiš, jel? Da, dva semestra, ja. Godinu dana, lepo ja to sve odim. Ne! Jedan semestar. Otišao tamo, ispisao najprijemni i nadao se, kažem, konačno ću da naučim tu nemačku gramatiku, taj der, di, das, nešto, stalno mi se to meša. I kad sam ja napisao taj test za prijemni, oni mene strpaju u zadnju onu fazu, kao, pošto ima prva faza, druga, treća i svaka ima po dva koraka. Onda sam ja zapao u onu zadnju. Kažem, pa zašto ste me stavili sad? Pa kaže, pa to si znanje pokazao. Ispalo je da sam najbolji ja... Najbolji bio, jel? Ne, bio sam najbolji. Najbolji? Najbolji sam bio, ja zato što je najbolji, moj nemački... Ja mislim ti najbolji, pa te stavio u zadnji i onaj red. Izvini, nisam razumio.
Ja mislim ti bio najgori pa te stavili onu zadnju grupu. Ne, bio sam jedan od najboljih, tako da sam morao da propustim svu tu gramatiku i onda su me terali da čitam knjige na nemačkom i tako dalje. Mislim, o majko moja, sad čitam knjige, hoću da radim, hoću da studiram, gdje sad i knjige. Trebalo ova za porodicu! Pa da, na kraju krajeva. Uglavnom, završio sam ja sve to, upisao sam pedagogiju bez problema. A koliko si imao tad godina? Kad su pisao pedagogiju? 36. Jeste čuli ljudi, s 36 godina naučio njemački i upisao školu. Batalio bauštel. To možeš uvijek. Svaka čas, Peru. I hvala, onda je hvala, to bilo razpred. Teško završiti. Bilo je za mene mnogo lakše nego što sam očekivao, jer sam znao da meni niko više u životu ništa neće ponuditi ako ga ne ostvarim sam. A je li ti pomoglo ono znanje koje stekao u Srbiji? Kako da ne, to mi je bila osnova, jer na osnovu pedagogije koju sam stekao na Pedagoškoj akademiji u Kruševcu, mogao sam prosto da razumem sve te definicije. Ima razlika, neki veliki. Ima razlike, naravno. Osim jezika, naravno. Ima razlika u naučnicima koji se potenciraju u ovom segmentu socijalno-pedagoškom i u onom koje sam ja učio ranije u bivšoj Jugoslaviji, gdje su recimo u bivšoj Jugoslaviji više korištene definicije i načini rada ruskih pedagoga. Ovdje je to više akcenat na evropskim naučnicima i pedagozima, ali mi je u suštini bila ta prednost što sam mogao da razumem definiciju per se. Definiciju kao takvu. Ma kad sam već jednom završio tu pedagogiju, pa ovo je sad bilo naravno puno lakše. Pa u svakom slučaju, onda naravno, nemački. Pročitam jednom. Pa moraš te 10 puta pa moram 10 puta da pročitam ono što jedan prosječan Austrijanac pročita jednom, ja pročitam 10 puta. Kad je trebalo da se piše nešto, to oni to napišu za pola sata, a ja ga već množim sa puta 5. Meni treba 2,5 sata. Ali sad da malo ubrzamo, znači upisao, završio i postao pedagog. I postao sam bachelor pedagogije. Ja? Bachelor? Ono, Bolonja, znate ono, Bolonja, 3 godine, 6 semestara i onda... Tačno tako. I onda kažem ja sebi, čekaj, pa kad mi je ovo već ovako lako išlo, da nastavim ja školovanje dalje. Nisam valjda išao dalje? Išao sam dalje, naravno. Išao čovjek dalje u školu, mi je bilo dovoljno 3 godine. A ja si zeznu od peru. I onda? Upisao sam master pedagogije i završio sam ga u roku. Završio čovjek i master! A majko moja! Aj sad, kao samo prezentacija, ne želim to, ali moram stvarno da naglasim da ni jedan ispit nikada nisam pao. Svaka čast. E sad, mimo te nauke, pedagogije i mastera, ima još nešto što ti radiš? Ima nešto što sam cijelo... Pa je tvoj hobi! Cijelog života vučem sa sobom taj moj omiljeni hobi i ne napušta on mene i ne napuštam ja njega. To je dobro. A taj tvoj hobi se zove harmonika. Harmonika! Vidim da si donio harmoniku. Jesam donio sam kad si me ti lijepo zamolio. Kaže, Pero, hoćeš da dođeš, molim te, i harmoniku, nemoj da zaboraviš. Pa mi Bosanci volimo muziku više nego išta. Harmonika spaja ljude. Ti i ja, Ročko, možemo večeras tako dobro da se provedemo. Daj mi reći, kad si došao u Austriju, sad se malo vraćamo opet na početak, jesi odmah sa harmonikom negdje išao i svirao i šta se radio s harmonikom? To slobodno vrijeme. Naravno da čovjek sve svoje resurse koje posjeduje pokušava da iskoristi. Moja je bila muzika i onda sam naravno tražio ljude koji vole tu moju muziku. A gdje ću ih naći nego po klubovima srpskim. Znači, otišao si u klub i rekao si ljudi, ja sviram harmoniku. Tako je bilo. Da me možete iskoristiti, vi mene, ja vas. I on rekli, može. I onda se svirao, šta, kako to izgleda? Svirao sam korepeticiju folklora, pa sam onda radio sa djecom, pošto sam kao pedagog imao tu mogućnost i znanje. To ono, mimo posla, mimo bauštelje. U vezi sa organizacijom tog kluba, ja.
klubovi nisu samo tu za igranje i za pevanje. Mada sam i to radio, naravno, učio djecu da pevaju, ali smo učili i religiju, ali učili smo i istoriju i geografiju i sve ono što je deci u tom momentu falilo, a voljeli bi da znaju. Ja sam to organizovao, naravno, zajedno sa mojom suprugom. A da im reci, jesi ti završio ovu akademiju za harmoniku? Ne. Ja sam ko te naučio? Pa ja sam dete sa sela. Ja sam učio kod privatnog majstora, znači imao svog privatnog učitelja, koji je jednom nedeljno dolazio kod mene i pokazivao mi kola. Ja? Znači, samo narodna muzika, tako? Pa samo narodna muzika, za drugo se nije ni znalo, ni imalo vremena, mada sam ja zaista puno volao muziku i tehno i ne znam, u to vrijeme taj Italo disco bio veoma popularan, pa mi se sviđalo da nekad imam kao neki synthesizer, pa da imam te ritam mašine i tako dalje, ali svirao sam narodnu muziku, šta ću? A čuo sam da voliš i pjevat, pa da ti sviraš i pjevaš, da si kompletan. Ajmo da uzmem malo da relativizujemo. Ja se nikad nisam smatrao pevačem i prosto je bilo malo teško i pevati i svirati. Pa jesto, ko zna, taj je Tito, a šampion. E, a bil mi uzeo malo harmoniku, malo da razdrmam ovu atmosferu? Mogu nešto da uzmem. Nešto za moju dušu, a i za tvoju. Ali stvarno moram da skrenem pažnju, znači ja nisam završio nikakvu školu za harmoniku i sve što sam naučio, naučio sam sam zato što sam to želeo, zato što sam to voleo. I što sam uvijek imao prijatelje u sebe koji su isto to tako volili tu muziku i ona nam je, ulepšali smo jedan drugom život. Pa to je nekad i bolje, znaš, osjeti se duša. Oni što završe školu, kod njih je sam tehnika, blablabla. A kod ovih je ono, duša i zažmiriš i pjevaš, sviraš, veseliš se. Ako želiš, nije problem, evo. Hajde malo da zagrijemo publiku. Je li to da lapa? Nije. Nego? To je guerini. A, guerini! Razlika između dalape i guerini je prilično velika. Znači, a gdje su tipke? Pa to su dugmići. Dugmići? A to je dugmetara. Nego šta? Pa ja sam iz centralne Srbije. Kruševac u centralnoj Srbiji, šta mislite? A tamo samo dugmetare? Samo dugmetare. A u Bosni dugmići? Ovi tipke? Tipke. Pa nisam znao za to podijelu. Pa eto ima, to je neka tradicija postala kod nas. U Srbiji i ovo, tako ljudi sviraju te pasuljere tako zvane, ja? Pasuljere, hehehe. Imao sam ja jednog gosta ovdje, školovanog muzičara. Svirao isto na ovce, baš je dobro bilo. Ali on svira onu klasiku neku, zna i kola naravno. Ali više voli klasiku. I znaš ti klasiku? Ja znam o kome se radi, radi se o Nenadu Pavloviću. Nenad, moj drug. Nenad Pavlović je jedan izvanredan muzičar i ja ga veoma, veoma cijenim, jedan moj mnogo dobar prijatelj. Mlad, uspješan, dobar čovjek. Ali moram da ti skrenem pažnju. Znači, ja nisam Nenad i ne mogu da sviram kao Nenad, ali mogu da ti odsviram nešto na ulici. E, to! Hoćeš i da pevam? Pa naravno! I samo da sviram. Ti da pjevaš, sad kako ti voliš, nema da to ja tjeram. A ili ćeš da ti odsviram nekoliko pesama pomalo i... E, nekoliko pomalo. E, onda. Ajde čujem. Ti kaži stop, stop, kad ti ono više ne bude... Okej, sam ti kren. Apsolutno. Šteta, nema konobara da naručimo piće. Ajmo jednu... Ajde. Sa Kosova. Sa Kosova? Ja mislim da je sa Kosova. Ajde čujem. Albanskom jeziku.
Ne, to je na srpskom. Na srpskom. A je sad neko iz one centralne, iz tvojeg kraja, iz Šumadije? Iz centralne, iz Šumadije? Ne, spremio sam ti... Ili nešto iz Bosne? Spremio sam ti nešto drugo. Spremio sam ti opet nešto iz Makedonije. U, Makedonije... Znaš ti gde je Makedonija ovdje? Kako ne znam, dole gdje paprike rastu i naranđe. Apsolutno su pravo. Prost dole na jugu. I nekad je taj Makedonija bila zajedno sa mojom zemljom u jednoj zemlji, ja? Znam, Jugoslavija. Ja kad sam bio mali, ja sam mnogo putovao to Jugoslavijom i družio sam se sa mnogim prijateljima od... Iz Jugoslavije? Kako ne? To je skroz gore. Skroz gore. Gdje ima puno snijega. Bio sam u Sloveniji, bio sam u Hrvatskoj, više puta sam svirao u Bosni, bio sam u Makedoniji više puta i mogu vam reći, zaista, makedonska muzika je predivna. Ajde, čujemo neku tako kratko. Naravno. Drago mi je da ti se sviđa. Hoćeš još nešto da ti sviram? Aj, još jednu, pa ćemo onda nastaviti malo, pa ćemo poslije još jednu. Ajde, Jano, konja da prodamo. Ti znaš ovu pesmu? Pa čuo sam. Ajde, Jano, ajde, dušo, konja da prodamo. Ajde, Jano, ajde, dušo, konja da prodamo. Ojoj, ja bi sad mogo da zore ovako. Znaš šta me sad interesuje? Reci. Taj tvoj hobi je tebe odveo mnogo dalje nego što si ti mislio kad došao u Austriju, tako? Pa mislim da jeste, mislim da jeste. Pa ću malo preskočiti, pa ću da te pitan za ovaj CD što si mi donio na poklon na stolu. A ja? Kakav je to sad CD? O čem se tu radi? Pre 7 godina zazvao mi meni telefon. Dobar dan, da li je to Jeremić? Jeste. Policija? Nije. Nego? Jedan, ne znam, ne znam ko je. Šta je htio? Predstavi se, čovjek kaže, ja sam Aleksandar Cehbauer. Švabo? Švabo. I šta hoće? Da, dobar dan, dobar dan. Šta mogu da činim za vas? Jao, znate, mi mnogo volimo balkansku muziku i sviramo, pokušavamo nešto. Znate, mi smo bili ovog leta u Guči. U Guči bio Švabo? Da, bio je sa prijateljima u Guči, tamo se proveo fantastično i ta želja za tom balkanskom muzikom koja je navela da počne da svira tu muziku. A šta on svira? On svira bubnjeve. A, udara? Da. I da li biste vi, gospodine Jeremiću, došli da, da čujete što mi to radimo, eventualno da nam pomognete malo i tako dalje. Iz nebuha pravo zvoni telefon i ja kažem, evo. Doći ću. Odem ja tamo, neki mali stančić, otvori mi čovjek nepoznat, siđemo dole u podrumu, kažem, Bože, ljudi, da sam ja ovo, šta je sad ovo? Vidim tamo mog prijatelja Nebojšu Kisića. Drži gitaru, čovjek je roker.
svira rock muziku. Pa šta vidim, on tamo radi, roker? Zvira sa tim Aleksandrom Cechbauerom balkansku muziku. A do njega stoji basista, apsolutni bluzer. Znači svira samo bluz muziku. Znači roker, bluzer, da, i Alex. Ja. Još im sam ti falio. Momci, kako ja mogu da vam pomognem ovdje? Mislim se zna na što će ovdje ovdje. Jao, pa imaš taj šlif i tako dalje, kao da li bi nam eventualno nešto sviralo? Ja sviram levo desno, jao, kao nama se sviđa kako se ti sviraš, hvala. Da li bi ti radio sa nama? Ma šta da radim sa vama? Pa kaže, evo, malo da uđem u taj štos balkanski, malo te ritmove i to kažem. I mene to zaintrigira. Prvo zbog toga što su dva čoveka koji znači, su kasnije... Znači, dvojica Švaba i jedan ovaj naš. Dobro, sad mi to kažemo, Švabe, pa, Švabe, naravno nisu Austrijance. Meni su svi stranci Švabe. Tako Hrvatsko, to mi ubasti ti znaš da su Švabe samo Nemci određenog regiona u Nemačkoj. Pa jesu Njemačkoj ubasti. A mi ih zovemo sve Švabe zato što pričaju nemačkim jezikom. Pa da. Ovdje se radi o Austrijancima. Dobro. Koji su rođeni u svojoj zemlji, znači rođeni Austrijanci, i oni su htjeli da eto sviraju balkansku muziku. I mene je ta činjenica oduševila. I pa kažem u redu. Obično, da. Da, i mi smo tako počeli lepo da sviramo. Prvo smo svirali par stvari od Ju grupe, pa smo onda Dade Topića Makedoniju svirali, a onda smo prešli na Jovano Jovanke. I ja primetim da nama treba još neko. Tako smo pozvali klavijaturistu. Možeš da zamisliš koga? Opet Austrijanca. Opet Austrijanca? Roland Oberndorfa Wagner. Došao je, kaže, ljudi, ja hoću s vama da sviram. Nije to malo, nego dođe Georg Degenhardt. Šta on svira? Perkusionista. Pa i on hoće da svira balkansku muziku. Sve Švabe hoće balkansku. Pa dođe Marcel Eger Kitra. Pa i on hoće da svira. I tako mi iz dana u dan, iz godine u godinu, svake nedelje 4 sata nedeljno, uvek nedeljno. 7 godina. 7 godina. Znači, 2012. se desila ta priča. Mi i dan danas postojimo, ne samo postojimo, nego mnogi veoma poznati muzičari sviraju sa nama. Ma čuo sam ja da ste vi bili na raznim festivalima, pa čak i na jazz festivalu. Ja mislim da smo bili čak na svim jazz festivalima koji su se ovdje u okolini dali. Jeste čuli Raja? Zaista, zaista. Švabe i Pera po jazz festivalima rasturaju balkansku muziku. To je tačno, to je tačno. Živa istina. E, sad ću ja na ovom mjestu malo da pustimo publici. Znači onaj video broj 1 režija.
te pitan, sad ovaj video smo pogledali. Kaka je ona gulišava cura što tamo ono nešto vrska lijevo desno? Šta ona radi? Nije ona gulišava. Ona... Kako nije? To je njen performance. Ona igra orijentalni ples, znači trbušni ples, a trbušni ples verovatno treba, ne znam, možda treba da se vidi stomak. Je ona dio benda ili onako ispala iz publike? Ne, ona je naša dobra prijateljica i saradnica i... Je li naša ili je Balkana ili Švajcarska? Ne, isto Austrijanka. Ja, bok, te mazu jesi izrazio. Da. Verena. Verena, trbušni ples. Jedna... neverovatna umetnica u svom stilu. Veoma često sarađujemo zajedno. A zbog čega sarađujemo, ima još jedan razlog. Svi mi nekako sedimo na bini, svi se nešto kao gledaju te instrumente, ništa se ne dešava. Ako si primetio, ja sam jedini koji ide tamo, levo, desno, šeta neki. Gledao sam na YouTube-u vaš, kako se zove band, ne reče mi. Ost Beat Band. Znači, Raja, Ost Beat Band na YouTube-u imate sve moguće videe i audije. Nek sam im rekao. A, ako si im rekao. Da. To je kombinacija, da se razumemo, kombinacija različitih žanrova. Kad kažemo balkanska muzika, balkanski su ritmovi, postoji balkanska filozofija, ali smo dopustili, naravno, svakom od nas u orkestru ili u bendu da svoj izražaj, naravno. Tako da možemo da čujemo fantastičan džez, Dixieland, da, zatim... argentinski tango i flamenco gitaru možemo veoma često da čujemo. Naravno, pošto je Mihael Mihi Brandl jedan od petorice gitarista. Gledao sam, rasturao onu gitaru svakamča. Šta radi to na akustičnoj, svira kod električne, ja? Gledao sam. Da. Šta sam ti reći? A kako ti vaš koncert izgledaju? Publika sjedi i sluša mirno, pa aplauz i tu. A ne može da se sedi na našem koncertu. E, to sam čuo da vi to zapalite. Na našem koncertu svi igraju. E, sad ćemo na ovom mjestu. Režija, molim, pustite mi video broj 2. Početak koncerta, svi nako sjede i vi isto, ti neko iz duše tamo dželem i to bude super. I onda ide koncert i kako ide koncert, šta se dešava? Tako muzika dinamički se podiže i tako podižemo i mi publiku sa tom muzikom. Ja? Da jednostavno ne možeš sedeti i slušati. Naša muzika je i previše ulazi pod kožu, da kažem. I ne dozvoljava da se sedi mirno. To sam isto vidio i zato ćemo sad na ovom, molim režija, video broj 3 da im pokažemo nešto. Thank you.
Švabe, a možda i nisu, ne znam. Kako igraju i kolo i svake vrste plesova, ne znaju jedni kako bi, šta bi, ali ih muzika tjera da se ono tresu. Pa treba, muzika je naravno jedna veoma silovita pokretačka snaga, tako da... I meni se to svidlo kad vidim Švabe, znaš, da našu muziku vole, pa ima tu i džeza, ima tu i američke naravno. Muzike. A nije bitno, bitno da se ljudi dobro provode. Mi smo u principu veoma srećni, i to moram da naglasim, da je naša publika velikim delom domaća, to je austrijska publika. Oni mnogo vole našu muziku i ako se to u medijama nešto medijima ne predstavlja, ali posete su takve da otprilike 80-85% dođu Austrijanci, negde oko 10-15% dođu naši ljudi. Bo naši ljudi mnogi čak i ne znaju da to postoji, ne znam kako. Pa zato što se mi nismo profitabilni u tom smislu da sad imamo, ne znam, menadžera pa da organizujemo režisera za klipove, nemamo taj novac. Svi smo mi zapravo porodični ljudi koji imaju svoje porodice, svoju decu i posle radnog vremena jedino što želimo to je da vidimo našu decu i da sa njima provedemo što je moguće više vremena. A nedelja, kao što rekoh, je zadužena za probu i tu se i opustimo i popričamo. Ne znam, desi se čak i da popijemo pivo. U dobro, mora se pop kad se oženi malo. A stvar je u tome što smo mi veoma disciplinovani i možda, mogu reći, najtrezveniji bend. Mi niti pijemo pre, niti posle koncerta, niti za vreme koncerta, jer naša muzika je toliko kompleksna i ritmički i melodički da moramo zaista da budemo koncentrisani. Dim, sad reći, kako dođeš to do CD-a, Bog te mazu? Kakve pjesme svirate? Jel tuđe, svoje? Ko to komponuje? Ko pravi? Ko proizvodi? Evo ovako, sviramo naše melodije, naše instrumentale. Njih je komponovao Roland Oberndorfer-Wagner na svojim klavijaturama. Dobije neku ideju čovjek i dođe kod nas eto jednom na probu i kaže: momci, imam nešto novo za vas, radi se o tome i tome. E, onda mi svi polako razvijamo tu temu i pokušavamo svojim instrumentima da damo, da dočaramo to što on želi. Da... Znači svako na svom instrumentu ono komponuje? Naravno. Na kraju, i to smo želeli baš ovim CD-om da naglasimo, to je naš rad. Ima 9 melodija koje su naše, mi smo autori, i 3 koje smo želeli posebno da naglasimo, znači nisu naše, to su greška, nisu internacionalne, nego su tradicionalne melodije, ali su internacionalno poznate. Jedna je Čajorije Šukarije, druga je Jovano Jovanke, treća je Djelem Djelem i mislim da su to prave pesme koje treba da se nađe. Ima i pjevanja ili samo sviranje? Ima i pevanje. A ti si glavni pjevač, a tako? Mene su proglasili za glavnog pevača. Svi smo kao nešto probali, ko će da peva, ko najbolje, ovako, onako. Na kraju su rekli: Pero, daj, nemoj da pričaš, ajde, preuzmi taj mikrofon. I to je bilo pre 7 godina. Pa ti, Pera, postade i pjevač, eto, i pjevač, i pedagog, i tata ima. Dobro, mama ima. Bilo je toga kad sam i izigravao, imao i ulogu, kaže, mame, ja. Pošto je mama tada radila i onda je morala da ide da radi, a malu bebu, ćerkicu, sam čuvao ja. Dim, rec, vidim neku majicu si donio, je to za mene? Nego šta, nego je za tebe. Je to je od benda, deraš i da vidim. Ovo je za tebe, ja se nadam da ćeš je nositi. Univerzalna majica. Ost Beat Band. Ja se nadam da ćeš je nositi i ponekad dođi sa njom na moj koncert. Pa što volim, thank you very much, što volim kad goste vake imam, pa donesu poklona pun kesu. He, pa nije, dobra stvar, je tako? Svaka čast. Ali ti si me ugostio večeras i ja sam ti veoma, veoma zahvalan na tome. E, polako se bližimo kraju emisije. A ovo nemoj da zaboravimo. CD jedan za tebe. Poslije ćeš mi potpisati na kraju. Obavezno nek ostane ovdje. Svaka čast. Aj malo popisat vode. Je li to sad po planu? Po planu, da. Hajde, popijem čašu vode. Ušto ćeš morat sad nešto za kraj još otpjevat i odsvirat, pa malo da grlo pročistiš. Pa kad me tako lepo zamoliš. Aj, please, ponudiš vodom, pa ajde. Neku koju najviš, ali i neku bosansku, Boga. Joj, sad si me zateko. Ako znaš, nego eto harmonike tu. Da lapa, pardon, do guverinka. Guerini, da lapu, sviraju. Muzičari 2 metra visoki, 95 kg teški. A koja je skuplja?
A sada je trenutno na ceni Guerini. To je da. Italijanska, tako? To su sve italijanski modeli. E, koju ćeš mi svirat za kraj? Da ti kažem, iskreno nemam pojma. Ali imaš ti neku predstavu? Pa ne znam, neku želju. Neku bosansku, to bilo najbolje. Ako ne znaš, mislim, ako nije sad ovaj neku naučio na pamet, onda neku drugu. Jel mogu ja da tebi odsviram nešto sasvim drugo? Hajde. Koje? Pošto sam ja sa muzikom stalno među ljudima, dobro, imao sam mogućnost i da radim zaista sa austrijskim udruženjima. Tako da su i internacionalnim udruženjima, ima ih puno, puno, puno u Salzburgu. A, ja dođem, sviram, i onda dođu Filipini, Filipinci, izvinjavam se, pa dođu Bosanci, pa dođu Hrvati, pa dođu Srbi, pa dođu Turci, pa dođu... A ko je još ovdje? I šta radite onda? I onda svi se uhvate u kolo. Imamo jednog koreografa koji se zove Wolfram Weber. On poznaje korake od svih tih igara i kaže meni: Pero, sviraj. I ja sviram. Austrijsko, filipinsko, hrvatsko, srpsko, sve. Ma sve. Pa vi se onda to nekako to bratstvo i jedinstvo širite. Stvar je u tome da svi živimo međusobno u miru, sreći i ako je moguće u veselju. A za veselje se uvijek potrudimo mi muzičari. Tako da, kad kažem muzika spaja ljude, ovo je zaista jedan konkretan primjer kako ljudi različitih nacionalnosti, različitih kultura mogu da se uhvate u jedno kolo i da igraju, recimo... Ma bitno da igraju! Žito, hrvatsku igru ili... sad ću da vam odsviram. Hajde, čujemo tu nešto. Hvala. Pardon, to je neka poskočica. To su polke, jedna se zove Toporcer polka, druga se zove Siebenschritt polka. I sve sam ja to naučio u međuvremenu, a sve u želji da svi budemo veseli, da svi budemo srećni i da zajedno plešemo. Pa zar nije ljepše se tako u društvu internacionalno uzezat, pričat, nego se svađati i budalezat ko je pametnik, čija je vjera bolja ili gora? Aj. Moj savjet je... Što manje politike, use i u svoje kljuse. Budi sa svima dobar, nauči nemački jezik. Bitan je... Ja začal ovo, nauči nemački jezik. Esencijalno, veoma esencijalno je bitno da se nemački jezik nauči iz prostog razloga što moramo da komuniciramo. Ne možemo se zatvarati u kružoke, pa čak i u ta udruženja. Udruženja su lepa stvar. Treba znati svoje korene, treba znati svoju tradiciju. Ja sam na kraju krajeva i taj masterski rad koji sam sastavio baš na temu etničkog identiteta mladih Srba druge generacije u Salzburgu i kako diskriminacija utiče na njih i kako transnacionalnost se razvija kod njih, a sve to što sam nabrojao, kako se to odvija kroz integracioni proces i kakvu ulogu
ima sa sobom. Tako mogu da kažem, onaj ko nema svoje korene ne može reći da zna ko je, ali onaj ko se ne otvori prema svetu ostaće večito sa korenima u zemlji. Jeste čuli, dragi gledalci, kako ja imam pametnog gosta? Pa Pero, sad si me oduševio. Em si pametan, školovan, em zabavljaš, pjevaš, sviraš, treseš. Ma, svašta radi. Dobro da nisam onda pao sa one kruške, ne bi toga ništa. Juh, zamisli. Sreća, pa spreživio tu prvu bauštinu. E, da. Ne, ja bi s tobom mogu pričat sad još 3 dana, a moramo završiti, pošto isti će nam vrijeme. Joj, šteta. Hvala ti što si došao u goste u Ročku šovu. Što si ponio harmoniku, iako ima preko 20 kila, sigurno. Što si mi donio poklone. A vama, draga publiko, hvala što ste gledali još jedno izdanje Ročko šovu. Vidimo se u sljedećoj emisiji sa isto tako finim gostima. Ja mislim da će iduća emisija biti sa ženskim gostom. Jubilarno, prva emisija. Hvala Ročko na svemu, hvala na pozivu i na jednoj veoma prijatnoj večeri sa tobom. Pozdravi kod kuće. Obavezno. Doviđenja, bye bye, for bye, ja sam Ročko, čao! Doviđenja i prijetno.